Dobro jutro, bolje vas našao. Kako je zakonom definisana odgovornost lekara? Zakonski, kompletnim, dakle, našim sistemom, odgovornost lekara može da bude krivična, o čemu ćemo naravno danas više govoriti, može da bude civilna i parnična, dakle, vezano za naknadu štete koju lekar prouzrokuje, i etička pred sudom časti, odnosno pred advokatskom komorom, pred Lekarskom komorom Srbije. Dakle, to je trostruki vid odgovornosti. Ono što krivični zakonik... Da, ali da bi se utvrdila greška lekara, mora da postoji... Naravno, određeni postupak, postoje postupci i krivični, i parnični, i taj etički propisan posebnim pravilima. Dobro, a da li svaki slučaj ide prvo u Lekarsku komoru, pa onda dalje, ili... Zato što postoji stepenovanje, da se tako izrazim, odnosno postoji rang koji je na nivou krivičnog dela, i onda obično kumulativno postoje ove odgovornosti sva tri vida, dakle i civilna, parnična, i krivična, i etička, a može da bude i neka od ovih ukoliko je u pitanju neka manja, tako da kažem, povreda. Dobro, ali ko je taj koji procenjuje? Dakle, ne daj Bože, bilo kome od nas nešto da ne krene kako bi trebalo kod lekara, mi odmah uperimo, ko što veličamo lekare kada nam donesu dobro, tako uperimo i prstom kada nešto nije u redu. Sad, nismo mi ti koji smo sposobni da procenimo stručnost ili da procenimo na koji način je lekar u određenom momentu odreagovao. Tako je. Međutim, svako ima pravo da postavi pred neku instituciju pitanja. Dakle, ako građanin smatra da je oštećen u meri da je to za krivičnu odgovornost, on će inicirati pokretanje krivičnog postupka. Ako smatra da treba da mu se nadoknadi šteta za neke duševne bolove ili naknadu, konkretno neke materijalne štete, postavit će pred parnični sud, isto tako i etičkom organu advokatskom. Koji su slučajevi najučestaliji? Najučestaliji su slučajevi dijagnostičkih grešaka, odnosno pogrešne ili zakasnele dijagnostike, zatim hiruške greške, potom postoperativne infekcije su kod nas zaista učestale i naravno kontraindikovani ili rezistentni lekovi. Da, ajmo od ove prve da krenemo. Odgovornost u slučaju pogrešno postavljene dijagnoze je kakva? Pa pazite, zakonski je postavljena jako široka definicija odgovornosti, tako da ne postoji sada predviđen slučaj u slučaju dijagnostičke greške, kazna će biti ta i ta. Dakle, krivično delo nesavesno pružanje lekarske pomoći iz člana 251 krivičnog zakonika predviđa da ukoliko lekar primeni očigledno nepodobno sredstvo ili način lečenja, odnosno ne primeni potrebne higijenske mere ili na drugi način očigledno nesavesno postupa, bit će kažnjen pa kaznom od 3 meseca do 3 godine, ukoliko je, dakle, se desilo pogoršanje zdravstvenog stanja, a ukoliko se dese teže posledice, odnosno teško telesno povređivanje ili teško narušenje zdravlja, kazna je od 1 do 8 godina, a u slučaju smrtnog ishoda kazna je od 2 do 12 godina, što podrazumeva i, dakle, bezuslovnu kaznu zatvora. Dobro, ako se desi... To je jako široka definicija koja konzumira zaista sve sada moguće slučajeve u praksi koji se dešavaju. Dobro, ajde nam navedite jedan primer, recimo, kada je reč o hirurgiji, kako mi znamo da je neko... Evo, bio sam u studiju i slušao sam, recimo, prethodno pitanje koje je postavila gospođa i evo, koliko sam zapamtio, primjera radi. Dakle, bila je operacija na kuku. To je završeno, verovatno, onda dolazi ortoped. Dakle, smenjuju se lekari. Ide jedan lekar, ide drugi lekar, smenjuju se u postupku lečenja. Sada jako je teško... To je vama kao advokatu odmah nešto sumnjivo, ja? Ne, nego lepo je rekla i doktorka. Ukoliko je operacija bila izvedena da bi se čovek kretao, pa je to kretanje izostalo, eto jednog slučaja sada gde supruga i gospodin mogu postaviti pitanje zašto je to tako. Naravno, niko ne želi, ni moje učešće sa ovom temom nije namera da se, da kažem tako, forsira nekakav lov na veštice, ali to su realna pitanja gde se ljudi pitaju u čemu je problem. Prema tome, u takvim situacijama imaju pravo da znaju, da dobiju odgovor o čemu se radi, a ako primete da nešto nije logično i da se ne uklapa u razumno objašnjenje, onda mogu da postavi pitanje nečije odgovornosti. Da. Da li postoji u zakonu nešto što se definiše kao
kao dozvoljena greška. Ajde tako da to nazovemo. Dakle, svi mi u našim poslovima pravimo greške. Dozvoljene greške su konzumirane takozvanim nepredviđenim okolnostima, odnosno nepredviđenim komplikacijama. Znate, primjera radi, hirurg koji operiše na ruci, a zbog anestezije pukne recimo aneurizma koja nije bila poznata, ima jako malo vremena da interveniše. Prvo, on ne može da zna da se to desilo. To je recimo obolenje gde jedino ako se desi na stolu, faktički hiruškom, gde je otvorena trbušna duplja, može faktički, znate, to su stvarno neke stvari. Drugo, građani često preskoče da obaveste o svim bitnim elementima. Ja sam imao, recimo, jednu gospođu koja je bila jako strašljiva da kaže lekarima nešto plašeći se kako će nešto, pa je recimo nije pomenulo da ima srčanih smetnji i dobila je da koristi za želudac lek koji je kontraindikovan sa tim. Dakle, u takvoj situaciji je ona kriva koja nije doktoru predočila sve činjenice. A da je to uradila, a doktor joj dao lek koji je kontraindikovan, primjena je njegova kontraindikovana sa srčanim obolenjima, onda bi se moglo postaviti pitanje odgovornosti lekara. Hvala mnogo na gostovanju. Hvala vama. Advokat Željko Simić.